Dobrodošli još jedno video, danas igramo Minecraft na Spin PvP-u. Sa nama nema nikog, znači sami smo, samo na neki snimim klip. Dobro, 100 FPS, nema veze. Mislim, dobro je. Evo ga. Znači prva runda. Tekstura je Huawei Devscape. A sad ću njega rektedovat. Znači, nemam huzuni, to je normalno. Ko? Smo jednaki. Znači odigat ću možda 10 prilike da dugo nije klipa, to, zato se izvinjavam. Znači ozbiljno izvinjavam se. Rekted. Hop. Hop, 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 hop. Znači, evo ga, sada je on. Možda će biti i njegova partija. Ja sam škrljav. Da, njegova je partija ova, a sljedeći ćemo mi sigurno pobijediti. Ne, sigurno. Nego 100%. Jes, škrljav. Okej, nećemo se mi s njim zezat, nego idemo pokupiti strijele. I idemo ga napat. Wow, dobro, gotovo. Nije nas zapalio još. Aj. Ima je 0 srcadi. Wow. Jeste imali knockbacka? Znači ovo je haker bio. Komentare pišite da li je haker ili nije. Ili vi AFK. Pa šta reći? Jedino strijelama ga mogu. Ne možeš prići liku. What? Da. Ja sam pro. Šalim se ba. Aj. Skije se velu sa opeta. Ne može like. Nema smanjuje kilauru. 1.000.000%. Vidio. Slomim blok. A ne možeš protiv njega igrati. S kim smo sad duelu? Ne znam.
Ali uglavnom idemo mi igrati. Wow. Kakav ball hit. Wow. I weapons. Da, naša je prva partija. Dosta smo igrali 2, možda 3, 4, možda ova je 5. Ne znam. Ali... Good hacks, good hacks. A, isti. Mrzim kada na nekom 100 put dođe. Gleda na mene. Ali kaka. Moja partija ova. S kim smo sada? Dobro, ovo je neki drugi. Hvala Bogu. Prva je naša. Ovo smo ovo 7. partija, još 3 ćemo odigrati. Dosta. A, ne može, nisam ga vidio. S kim smo sada? Sa Multi Bilal. Ekstra. God. Dobra. Se ne znam da je nešto mi pijat, ali... What? Odi van. I što idemo mi na... Ima duel 3. Znači ovo je skoro. A ne, hajde. Idemo kanova. Ovu epizodu ću samo baciti intra. Idemo još odigrati ovu još jednu i to je to. Kada lik izađe. Sada smo u duelu sa Skizophin. Prva naša runda. Znači oni Vektor sigurno ima hak. Ne može kad... Eto, ne sujem. Hop! Eto. Aj! Supersonic. Ovo je zadnja, mislim, bonus. Ama... Jaj! Ko je pobjedio? A on, da. Ja, haka. Ne može protiv hake.
Ne može. A! Ko je? Ova je zadnja, nećemo više. Tamo. Šta više? I šta da ja radim? Šta? Eto. Ne mogu da mu priđem. Znači, to je to ljudi što se tiče ove epizode. Nadam se da ste ne uživali. Ako niste uživali, ostavite neki like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem. Pozdrav.